Jede vam se nešto slatko, ali biste ipak izbjegli standardne slatkiše i zasladili se nečim zdravim, pa imam pravi recept za vas. Danas spremamo zdrave Ferrero Rocher kuglice od svega nekoliko sastojaka. Ovo je nova obsesija u mojoj kući jer volimo usput da se zasladimo, plus na sve to zbog zdravih sastojaka možemo ih nazvati i energetskim kuglicama jer su bogate prirodnim šećerima, zdravim mastima i proteinima. Priprema je kao i uvek i više nego jednostavna, tako da ovo zaista morate probati. Urme sam najpre potopila u vrućoj vodi na kratko kako bi omekšale, a zatim sam ih očistila od koštica. Treba će nam otprilike 200 grama, u mom slučaju je to bilo 17 urmi. Nakon što ih očistimo, sjedinjujemo sve sastojke u blenderu ili secku. Prvo dodajem 100 grama pečenih lešnika, zatim isto toliko pečenih badema i na kraju urme. Idealno bi bilo da imate veći secku od mene, kako biste lakše ubacili sve sastojke, ali i ja sam se nekako snašla. Dodat ćemo prstohvat soli, 2 kašike kakaa i 1 kašiku ulja. U secku ćemo samleti sve sastojke dok se ne sjedine ravnomerno i ne formiraju gustu, kompaktnu smesu od koje ćemo oblikovati kuglice. Idealno bi bilo smesu ubaciti u frižider ili zamrzivač na nekih 10-15 minuta kako bi se malo stegla i samim tim će biti lakše formirati kuglice. Ja vam samo dajem savjet, ali naravno da ja to nisam uradila jer nisam imala strpljenja, bože moj. Najgora stvar kod snimanja recepata jeste to što jedva dočekate da jedete to što ste napravili, ali prvo morate da uhvatite par lepih fotografija iz različitih uglova i dok sve to obavite već ste mrtvi gladni. Sad je vreme da napravimo kuglice. Savjetujem vam da pokvasite ruke kako vam se smesa ne bi lepila. Kašikom za sladoled ja sam uzimala manju količinu smese, rastanjila je i dodala jedan lešnik unutra i zatim formirala kuglicu. I to radimo sve dok ne istrošimo celu smesu, logično. Ako vam se dopadaju moji recepti i želite da podržite mene koja gladujem dok ne snimim savršeno neko ukusno jelo ili dezert, lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Vama je to trenutak vremena, a meni zaista mnogo znači. Kada smo formirali kuglice, vreme je da ih uvaljamo u čokoladu naravno. Ja sam ovdje malo razbila šablon zdravog recepta, jer sam koristila Milka čokoladu i boga mi nisam zažalila da budem iskrena, ali vi ako želite u potpunosti zdrav recept možete koristiti neku čokoladu sa većim udelom kakaa, čokoladu zaslađenu stevijom i slično. Ja sam čokoladu istopila u mikrotalasnoj i sada ću svaku kuglicu prekriti otopljenom čokoladom. Tek kada sam uvaljala sve kuglice u čokoladu, setila sam se da sam mogla dodati i malo iseckanih badema od gore. Da mi je to palo na pamet ranije, lepo bih iseckane bademe dodala u otopljenu čokoladu, pa bi kuglice izgledale kao originalni Ferrero Rocher. Ja sam samo preko svih kuglica dodala sitne komadiće badema i svakako je ispalo top. Sad ide onaj najteži deo, a to je ostaviti kuglice u frižideru da se malo stvrdnu. Ovo sam morala ispoštovati i svaki minut čekanja je vredeo. Kuglice su zaista preukusne, taman dovoljno da zaslade, a nisu preslatke i činjenica da su zdrave je zaista značajan plus. Obavezno probajte ovaj recept i javite mi vaše utiske. Svako dobro i vidimo se uskoro. Bye!